Opuštena bleja. Ćao, ovde opet opuštena bleja i danas ćemo da testiramo jednu malu sitnicu koju sam sasvim slučajno našao u Lidlu, a to je ovo. Tuš za biljke se zove. Squeeze watering bottle. U principu nešto ko ima cveće, navodno ovo će mu dobro doći. Košta 199 dinara, 200 dinara, to je nešto malo više od euro i 60, tako da za te pare nemam pojma, ne može ništa drugo da se kupi. Pa hajde da pogledamo šta je i kako je. Rekao bih da je tu negde oko 400-450 ml, ovdje ima, piše koliko je. Tuš za biljke, glava prskalice sa dve opcije, koncentrisani mlaz ili fini prskajući mlaz. 0,45 litra, znači 450 ml. Za navodnjavanje jednostavno stisnuti mekanu flašu, sačuvati ambalažu u slučaju naknadnih pitanja. Dobro. Ovo proizvodi se u Nemačkoj, a da vidim šta tu ima, šta je tačno tu unutra. Ok, to ćemo se pozabavimo. Prvo i osnovno flaša ima numeraciju koliko vode ima unutra, znači ovo se pritisne i onda se pod pritiskom šalje napolje. Dobro, ovo je neka vrsta tega, ovdje ima jedno 20-30 grama i to očigledno uvek gleda da bude dole, da pokupi svu vodu. Ok, silikonsko crevo, recimo 15 cm dugačko, ne više, i naravno ovdje se prikači i onda se spusti i ako se da vidjeti, znači ima ovako, ide crevo po podu i taj teg je unutra i to je to. Znači evo ga teg, ne vidi se, i ovo je ta glava, samo gledam, evo strelica, tako, ili, dobro, nešto ima, u krajnjoj liniji isprobat ćemo, pa ćemo da vidimo o čemu se tačno radi, ali za 199 dinara mislim da je sasvim ok. Sad ću da napunim vodom i da odem na terasu pa da probamo da vidimo kako ovo radi. A few moments later. Ok, evo nas, ovdje smo, imamo cveće, imamo sada ovu, stavljeno na prvu varijantu i prska jedan mlaz, ali nešto i malo, ne, curka dole, otkud znam. Znači to je mlaz broj 1, ajde da ga namestimo na mlaz broj 2, samo sekund. Namestili smo na mlaz broj 2, ok, onako brzinski. Onaj mlaz 1 mi je previše jak i nikakav, ovaj drugi je onako malo bolji. Ovako. Dobro je da ima ovu šipku, da može jednostavno da se probije i da se tačno tamo voda stavi gde želite. U svakom slučaju, ok, mala stvača, mislim 200 dinara, euro 60. Ne možete da pogrešite, uvek možete da imate vodu ujutru, da pijete kafu, malo zalijete cveće i tako, ništa specijalno. Znači, kome treba, ko ima biljke kao ja, ovo je ovako, tačno ide tu gde treba da ide. Ovo je sasvim ok varijanta, čak što više kod ovih malo težih biljaka, tačno upada tamo gde treba. Na primjer ovde. Ok, ovo malo čudo je sasvim ok,
Za te pare ne možete da pogrešite. 450 ml, mala bočica, imate da vam stoji na terasi, ok izgleda, tako da od mene jedna preporuka. Ćao, čao!